Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU! Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah! Pozdrav se došli u novi Brawl Stars i u našem epizodu prođemo novi gadget, ali pre toga u šopu ima nešto. Besplatna kutija, Star Power, gadget, samo zlato. Ma jedi govna. Bego Box, Friendzoner, jao ovo je brutalan gadget, koristio sam ovo na turniru. Jao ovo je brutalan, stvarno brutalan za memes. Znači ona gurne sve oko sebe, vrati nazad, kaže ajde nazad, kud si pošao, jel ima neki skin na popustu, nešto na akciji. Nema, sve budalaštine, sve gluposti neki. Danas, dakle ljudi moji, idemo ponovo redom i danas probavamo gadget za Pitu. Pita nam je prva, šta radi Pitin gadget? Ona komanduje medvedu, paži, komanduje, kao da to nije prijatelj, kao da to nije drug, kao da to nije njen čuvar, anđeo čuvar, ne, ona mu komanduje da udari zemlju i stanuje sve koji se nalazi u vidokrugu, to jest blizu medveda. Tako da ćemo to danas probati, idemo redom pa da vidimo da li Pita to može ili ne može, hoće ili neće, da li će mu komandovati ili će, ja sam underdog, jao, znači možda dobijamo više trofeja ako pogodimo, ajde vidimo, ovdje nešto kao da nemaju interneta, kao da im internet ne radi, vidjet ćemo kako to funkcioniše, bum bum bum, ništa, ništa nismo uradili, ajde uzeti ovaj gem, hvala, lepo, ne treba vama. Ovako, dva puta promašili, jednom pogodili, lepo, lepo, top mora pod hitno da uništimo, znači top jako nervira ovdje, 1, 2, 3, još jednom ću ga pogoditi, 4, zbogom tope. Evo ovako, ovog ćemo pogoditi jednom, pa ćemo još jednom, pa još ovako jednom i onda ćemo da umremo verovatno. Ovo mi imamo isto top, ja ću da uzem to, hvala. Ovo nas gađa, tu nas bije, lema nas. Viš kako me napada, viš sa svih strana. Ha, evo ga crow mali, gotovo sam, nemam iz pasa. Mogu li medveda da dobijem, molim vas, ne vredi, moram da uništim top. Jer ako ne uništim top, ništa se neće ovdje uraditi. Ja ovaj osakaj me ovaj krenu me pegla. Ubio sam ga i on je mene, ne mogu da verujem, ni medveda nisam izbacio, jao. Ovi ne mogu nikog da ubiju, zbog toga sam ja underdog jer su oni bukvalno beskorisni. Sad mogu jedino bacim medveda na čoveka. I da se nadam da će onda mu priđe i... Da ga stanuje, nije ga stanovo, a užas druže, užas, teški užas, moramo ovog da ubijemo krova. Drži krova, drži unazad tamo. Bravo, ubio sam ga, pokupi te gemove i beži, ne vredi, spawnat će se novi. A ovaj ni ne igra. A ova je, ima puno trofeja i ovu žensku 100% vodi, sad će onda je podigne trofeje, sad će onda je pokaže kako je on car u Brawl Starsu. Gledaj molim te, gledaj molim te ti to. Gledaj molim te, ima 9. Evo ne vredi, moramo pokupiti sve i da čuvam sredinu i da im ne dam da pokupe 10, bukvalno to. 1, 2, 3, dobro, ništa, sad će me gađaju, ovog mora da ubijemo. Dobro, pao je, okej, mora ovog se kako da navatam, a nema medveda, nikako medveda nema, evo ga. 1, 2, 3, medo, drž ga, medo. Stano ga ga medo, bravo, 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 udri ga. Ej, ovo ništa nisi uradio, medo. Ček, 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 ček. Dobro, ubio ga je, bravo. Ne, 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 ne. Ajde, ajde, ajde. Bravo. Ne, pobegao sam, a ne mogu da... Gde su oni, šta radite? Ubio sam ga bio. Ne mogu da verujem, majke mi, ubiću se. Ovo vodi žensku, hoće da ju diže trofeje i naravno da ćemo izgubiti jer su beskorisni, ne mogu jednog lika da ubiju. Ja sam sve tu ubio uradio, mada i medved moj ništa nije uradio, tuko je onog da možda ga ubije. Vidi, ovo se skočio je. A da, realno, i da je poginuo ništa ne, to je 8 gemova, ne vredi. Strašna priča ljudi, strašna priča. Zato što sam underdog, izgubio sam samo 3 trofeja, a viš, kak je to. Kak je to majmun, evo viš majmun, da ovo žensku kao sad će tebe da izbustam i ne radi ništa, bukvalno izgubi. Sad ću probati ovu bro bolu i natjerat ću medveda da ih stanuje tamo kod gole i ja ću samo ući u njih s loptom, ja ću samo ući u go s loptom i to je to. Ovako, bacimo loptu kod vas na teren, kada je lopta kod vas na terenu neko je lakše. Jo, druže, možemo mi napraviti neke štete ovdje, a? Ajde, ajde, puci, puci, to, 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 bravo, bravo. Sad kad nisam underdog, kad igraju normalni ljudi, još se može nešto raditi. Bravo, bravo, evo je lopta kod mene, ali nema medveda, joj, dok se ovaj medved skupi, znači to prođe godina, da, nikad. Evo ga, evo ga, evo ga, i go, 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 nije mi trebao ni medved mi nije trebao, gol sam zabio, bravo ja. Dobro, privlače, sad će onda uzme loptu, gledaj sad, bum, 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 medo, stanuj, bravo medo, evo ti lopta, to, medo, drž ga, sad će mi ubiti medveda, šteta, ali dobro, meda ga je stanovo, evo ga, lopta, ili još po nju, 1, 2, 3, bravo, medo. Ne, ja sam bacio loptu, mene medveda, užas, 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 mogu medveda ih stanuje da ih poubija, ali ja nisam, neće oni dati go, nema sile, ma nema milion šansa posto da ne daju go, gledaj sad, naravno, evo, evo lopta kod mene, eto. Eto ti, lopta, ne,
Bravo, fufu, sad smo se izvukili za dlaku, dobro. Ja ću donosim loptu. I ona će biti vamo skrivena. Daćemo je ovom ovde liku. Medvede, idi, idi, to, udrije, udrije, ali mogu da koristim? Medvede, to, to, brani, to, medved je sve odradio. Oslobodio je prostor, uzbio je čoveka. I ova je uspjela da go, a sve bez gadgeta. Ajde vidimo dalje šta ide, šta ide, šta se radi, šta se dešava, čekaj, čekaj. Opa, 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 evo ovde zvezdica jedna, da vidimo može li medved da nam reši, o, mislim da je teško možda reši medved, jer će nas ubiju, ko govno jedno smrdljivo u ovoj mapi, ne mogu da verujem da je ova mapa, kud sam uzo pitu, mada medved ovde može biti dobar kad izađe iz ove travuljine, ali do tad, 1, 2, dobro, evo ga medved, paj sad, sad će da im uleti. I stanovat će ih, to, to medvede, to, to, udri, bravo, bravo, idi da lemaš. Ubili su i medveda, kako su to mogli da urade, sram ih bilo džubrad. Sram bila džubrad jedna, jen. Zašto? Pucaš pita vamo, a ne? Pita. Idi medvede, rokaj ga. Dobro, bravo, ovaj ga je malo gurno. Aha, on kao prvo beži, vidi moment, evo ubit ćemo ovu rozu. Ajmo medvede, ajmo medo, ajmo medice. Ajmo medo, ajmo dedice. To, bravo medo, bravo. Sad možda se prišunjaš. A imam mnogo medveda, dobro, nema medveda. Će on preživjeti? Ma kako će preživjeti? Ubili su i medveda, gledaj sad ovo. Op, ide medved, opsa. Ajde, priđi mu. Priđi mu. Nemoj gubiti, nemoj gubiti. Ne mogu da verujem. Au, brate, moramo ubiti iz daljine, ne vredio prilaziti ovako. Moramo ovako više ovo. Puf. I udarac, i puf. I nije, ovi se moji kolju tamo, ovi jači, brate. Što se koljete tako kad su jači? Dobro. Hoćeš da dođeš, ja ti bacim medveda i gledaj sad obacim medveda. Op. Medvedi stanuje i udara. To, ala, kratko traje stan, pa šta je, ja sam mišljio, to će trajati duplo duže, a ono ništa. Vidi ovo što se vrti, ima i on gadget, bravo, bravo, legenda, svaka čast. Neki ti imaš gadget, ali to ništa ne znači. Pazi, ovo će u medveda. Stanovan, udri ga medo. Evo ga, bum, bum, ćao, bum, bum, ćao, gledaj, gotov kraj, zbogom. Ček, ček, okću, okću, mam, 1, 2, 3. Bravo, evo ga medved, ili imamo gadget, nemamo, stiži ga medvedu, stiži ga, drži ga, 1, 2, 3, gotov, ubili, ubili 43 zvezde, dobar medo, dobar je da zaustavi nekog da nešto radi, ono kada ga bije i to, ali, teško, treba mu više helta, brate, malo helta ima medved, treba da bude star power, daj medvedu 800.000 helta, i on samo ide i kolje, samo, ti ne vredi da ga napadaš, kao daj mu 800.000 helta, ali da traje tipa, ne znam, 30 sekundi. I šta uradiš u 30 sekundi, uradio sve. Ti u 30 sekundi pobiješ celu mapu i ko zna šta tamo napraviš. Ovaj game gre sam izgubio, jer sam bio underdog, jer sam bio pas, ali sad neću biti pas, sad ću pobediti. Pazi što je šlem od Jackie se pojavio odjednom na ovoj mapi, kao ona je tu kopala nešto. Nešto tu kopala radila, molim te. Aha, dobro, udarac dobar. Udarac, a ne, ovo je bio veštački, lažni, odakle njemu to. Aha, on je kliknuo na gadget i onda ga je stvorio. Dobro, ne znam kome, a healo me ovaj poko Riko. 1, 2, bravo. Opet ovaj, sa ovim klonovima svojim, vidi ga molim te, pa vidi ga, pa ne možeš ti tako vazda. Pa sad ovo, ide medved, sad će ga udara. Aha, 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 ćemo ga stanujemo, nećemo, nećemo, dobro. Aha, bum, 1, 2, 3, bravo, odlično. Evo ga, 1 udarac, bum, nećemo, okej. Će onda rastvori sve, a? Će da rastvori, oće. Aaaa, gurno ga je, bravo, bacio ga preko sebe s gadgetom. Bravo, legendo. Evo ga medved, bravo, ajde medo, gas. Ide medo, gaz, gaz, ali ja ne mogu da stojim iza ovog jer si mene udara. Dobro, 3 udarca, bravo, opet ga je bacio, kaka legenda, druže, ove like car. Ove like car, zvanično potvrđujem, ove like car, majke mi, ali neće imati treći put da ga baci, ali neće i trebati, jer ću ga bacim ja. Evo ga medved, ajmo medo, drž ga. Bravo, bravo, ili udri ga, bravo medo, pojio ga medved, idemo sljedeći. Pa je sad ovo, ide medved, opa, ide, udara, udri ga medo, bum, bum, drž ga medo, 1, 2, to je to, gotovo, kraj, ovaj se baci u njih i ništa. A smo ih ovu razvadili, dobio je star playera, zaslužio je 3 star playera zbog bacanja ovog lika, gledaj kako je dužan, smorio se, bacio ga ko kiflu, samo fš, fš, sam ga prevrto, samo ga prevrto, prijatelju moj, znači ne mogu da verujem, ne mogu da verujem šta mu je radio, haos, haos i kriminal, neverovatno nešto, neverovatno. Ajde promo jednu solo, mada dok ne dobijem medveda ovde, bukvalno umre 7 ljudi, ja dobijem onda medveda. Bukvalno 7 ljudi umre. Znači da ne poveruje čovek koliko treba da se dobije medved. Ono običan medved, ja nije još čak ni jak. Glupo medved, ali ne vredi. Treba ti 7 godina da ga dobiješ, leo, paf. Paf, evo dobro, 2 kutije, ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo bliže. Medvedu se, kosa na glavi diže.
Ajde skini malo, Sandy ima ona puno health, ja ne mogu da ubijem odmah. Samo jedna krene ovamo i bit će to to. Malo ga skini. Će ga pogoditi jedno. Neće. Bra. Sad i moj. Ide gore, ajde drž ga. Ne vredi, sad on odustao, neće više Sandy, ja se bio bit će sa mnom. A ja ću da stojim ovdje, jaj ti govna. Ovi se svi poubijali, ja ću biti drugi i samo ću stajati ovdje. Znači, showdown je taka sprdnja od moda da je to nevjerojatno nešto. Znači, samo stoji lepo žbunu. Gotova je, gotova je, drži je. A i ona ima medveda. Tvoje, bravo. Zašto ja ne dobijam da mi se puni ovo, zahvaljujući medvedu. Dobro, showdown je. Ona ima medveda, ja ne medveda. Interesantno. Ona je dobila medveda, ja nisam dobio medveda. A, ona nije s medvedom. Ona će ovo da polomi, druže. A mogu ja medveda dobijem, a please? A može medveda mene? Brate, za dlaku, jedan udarac mi je trebao, stan je radio i medved je tuko. Međutim, džabe kad se ona puni, druže, kao blesava. Ali je bila dobra forica, morate priznati. Dobra forica, sve to što ne možeš dva puta da tri gadžeta sad jednom izrokaš na jednom liku, da ga ubiješ ono 100%. I onda, brate, kao aj ćao, doviđenja, rešio sam ovdje sve. Dobar je gadžet, cool je ono, zanimljivo. Mislim, bolje stan nego neka budalaština. Tako da, eto, videli ste gadžet, medved nezaustavljiv, medved uništava, medved kida razvaljuje. Ako želite još Brawl Starsa, još sjajnih gadžeta, lajkujte video, subscribe se na ovaj kanal, zapratite najjači kanal u univerzumu. Vidimo se u sljedećem klipu, budite dobri. Ćao, malo kasnije ide stream, ide live, pa dođite gledati. Ćao!